U toku emisije Narod pita koju vodi Darko Tanasijević, gosti su bili Đole Kralje, Lazar Čolić Zola i Stefan Krstović Krle. Ovo je Maja objavila. Apsolutne laži osobe koja je iskoristila Miljanu Kulić da postane poznat. Ništa čudno da preko mene želi da dobije članak, glasila je Majina poruka. Maja bi se sa mnom svađala. Mnoge stvari nisam ni ispričao. Na početku su lepo funkcionisali, ali kasnije ne. Jel treba da govorim da mi je bacila telefon? Majo, ti znaš kolike ozbiljne posledice mogu da imam zbog tebe. Ljudi su platili da mirno spavaju i gledaju program, ali im ti nisi dala svojim dranjem. Niko nikad sa mnom nije ušao u rat, a da ja nisam pobedio. Imam argumente za sve što pričam. Mene sve to ne dotiče, nema potrebe da se medijski prepucavamo. Ona zna da treba opet da mi se izvini. Plakala je, grizla me, izvinjavala se i opet napravila haos. Nije sve ovo u redu sa tvoje strane. Ja je gotivim i poštujem, ali nisi ispala čovek, sve znaš i sama, kazao je Zola.